Pomaže Bog, dragi prijatelji. E sad, ja dok sam ovako bio mlad, zelen student, pun entuzijazma i tako dalje, meni je asistent na nasljednom pravu bio baš moj večerašnji gost. Umeđu vremenu, on je postao jedan od, pa sigurno, najviđenijih profesora pravnog fakulteta i čini mi se jedan od živih civilista najboljih u državi. A verujem da će u svojoj plodonosnoj univerzitetskoj karijeri mnogo toga još ostaviti iza sebe i da će studenti imati što šta da nauče od njega. Mislim da iskreno na katedri za građansko pravo, posebno u tom delu naslednog prava pre svega, nisam siguran da trenutno postoji neko bolje, evo, tamo ne grešim dušu, a svakako neko je ko je i tvorac udžbenika za javne beležnike, ko god želi da položi za notara, mora da uči iz tog njegovog udžbenika. No, sad kad ovako ja ovo predstavljam, mnogi će se zapitati šta mu je trebalo u životu da svoju briljantnu profesorsku i naučnu karijeru prlja time što je ušao u politiku, a namerno kažem prlja, kogod uđe u politiku mora bude uprljan, to je on tako u Srbiji. Međutim, on se lavovski bori već godinama, bio je godinama, decenijama i opozicija, a evo, sada je vlast, ne može nijedan zakon da prođe u ovoj državi, a da ne dođe pod njegove ruke, i on je taj koji pušta to na vladu, jer je između ostalog i direktor sekretarijata za zakonodavstvo, ali je jedan od ljudi koji izborni proces, a to su mu nekada i današnje kolege opoziciji, dok je on bio opozicija u Republičkoj izbornoj komisiji, govorile da niko ne ume tako da maestralno sprovede izborni proces kao on, zato što apsolutno to sve drži u malom prstu. Bio je jedan od glavnih pregovarača ispred Srpske napredne stranke u sadašnjim pregovorima sa evroparlamentarcima, vezano za izborne uslove. I to je jedan od ključnih razloga zašto je on večeras ovde. Retko kad ide u medije, meni izašu u susret i drago mi zbog toga. Moj vaš gost, gospodin profesor, doktor Dejan Đurđević, pomaže Bog, dobrodošli. Bolje te našao, Đuka. Drago mi je što sam došao u tu emisiju. E, pa sad da, sad dajde stvarno to da mi za početak iskreno govorite. Šta vam je trebalo da ikada u životu uđete u politiku i da tu briljantnu naučnu karijeru isprljete time što ulazite u politiku? Đuka, hoćemo na ti ili na vi? Kako kod profesora kažete? Kako smo, obično na ti i van kamera, možemo da. I pred kamerama da budemo. Pa ja ne mislim da sam se isprljao politikom. Ja sam ušao u politiku 2003. godine, kada sam se vratio iz Nemačke, gde sam bio na stipendiji i skupljao literaturu za svoj doktorski rad. Učlanio sam se tada u Srpsku radikalnu stranku na nagovor našeg zajedničkog prijatelja, mog sadašnjeg kuma Zorana Miloševića, u situaciji kada je Srbija prošla jedan teror oličen u toj akciji Sablja, jednog brutalnog kršenja ljudskih prava, hapšenje jednog ogromnog broja ljudi. I jednostavno, ja sam tada smatrao da u to vreme najozbiljnije opozicijne stranci koja je postojala tada, treba da se angažujem i da pomognem da se taj štetni, nakazni dosovski režim skloni sa političke scene. Čekajte se, daj ovako, 2003. to radi. 2003. ja sam tada bio u radikalima i 2004. sam ušao u Republičku izbornu komisiju posle tih izbora 2003. godine. Ja vas pitan zašto. Zašto Pravni fakultet je dugo godina slovio za instituciju u kojoj su se uglavnom, pa i danas to negde, ta neka građanska opcija više je, ajde da kažemo, imala ovaj uticaja i dan danas je to negde tako, dok su studenti bili apsolutno onako nacionalistički opredeljeni. Ali je generalno oni koji su vedrili i oblačili tom institucijom i oni koji su vedrili i oblačili u društvu su uglavnom bili ljudi koji su, ajde da kažemo, te liberalne, drugosrbijanske, te neke provinijencije. I vi u takvoj situaciji, u tom momentu posle Sablje, kada to bilo kao da idete u četnike 45. vi ulazite u Srpsku radikalnu stranku. Da, ulazim u Srpsku radikalnu stranku. Da. Tako je. I nije li to najbolji dokaz da vas nikad korist nije interesovalo? Ne. Pa, mislim, ja od politike nisam imao nikakvu korist, naročito u tom
opozicionom periodu, pa i u ovom vladajućem, ja radim na pravnom fakultetu, najveći deo mojih primanja su sa pravnog fakulteta, tako da i ja sam od 2003. do 2012. znači veći deo svoje političke karijere proveo kao opozicionar. I sada kao vladajući opet imate problema. Prozivali su vas i dok ste bili u Republičkoj izbornoj komisiji kao opozicija, evo koliko pare primate, koliko, a sada vas prozivaju, Boga mi, dok ste vlast. Opet su u pitanju pare. Izgleda, profesori treba da žive kako, kako slepci. Koja je to logika? Pa, znaš kako, ja zato ne volim medije. Jednostavno, cijela ta stvar se naspinuje. To je bila prozivka neka, na primjer, 2013. godine, najnapredniji naprednjak, prima 470.000 mesečno. U strukturi moje plate, 3/4 je sa pravnog fakulteta u Beogradu na kome radim. Gdje su od uvek bile visoke plate, tako da se je. Ne lažemo. I treba budu visoke plate. Da, ja na tom fakultetu radim od 98. godine, znači, kada nisam bio ni u jednoj stranci i kada niko nije mogao ni da zamisli da će se osnovati Srpska napredna stranka i da će nekada doći na vlast. Znači, fakultet je nešto što sam ja doneo sa sobom u politiku. Nije meni ni jedna stranka dovela na fakultet. Ali ta priča se pusti, to se ponavlja i ne vredi sad to demantovati jednostavno. Onaj ko hoće da veruje, hoće, ko neće, neće i život ide dalje. Ali to mora sad, ajde, neretko smo o tome i pričali, ali ovdje kod nas i dalje važi taj neki socijalistički sistem razmišljenja, da otprilike svi bi mi sad trebalo da nemamo ni za farmerice, da nemamo leba da jedemo. Sad profesor si univerziteta, sram te je bilo, ne znam gde primaš, pa čekaj profesora koji je angažovan da negde nešto napiše, da negde nešto da predaje negde, pa normalno će to da naplati, to mu je posao, mislim, prosto mi nije jasno da neko može da bude protiv toga. Pa mi moramo da izađemo iz te demagogije, ajde, ostavit ćemo po strani profesora, uzmite samo najjednostavniju stvar, uzmite, na primjer, Banju Koviljaču, koja je javna institucija koja radi vrlo uspešno i njenog direktora, koga mi poznajemo, koji ima problem da osoblje zadrži u toj banji, jer zbog rigoroznih propisa o primenjima u javnom sektoru, on ne može kvalitetnim fizioterapeutima, spremačicama, čistačicama da da plate koje bi mogle da dobiju kod privatnika. Ja sam pre neki vikend bio na Zlatiboru i pio kafu na terasi jednog hotela i javio mi se konobar koji radi u tom hotelu, koji je nekad radio u vladi Srbije. On je napustio državni posao, oženio se u Čajetini, preselio se tamo i radi kod privatnika, jer mu je veća plata. To je izvanredan konobar, jedan vredan čovek, marljiv, ali jednostavno ti striktni propisi o zaradama u javnom sektoru nama ne omogućavaju da nagradimo kvalitetne ljude. I to je problem sa kojim sam se ja suočavao u sekretarijatu za zakonodavstvo. Znači, mi ako nekim kvalitetnim ljudima ne povećamo plate, mi rizikujemo da najbolji kadar nam ode. To je problem i u pravosuđu. Imao sam prilike na pravosudnom ispitu, izvini, da ispitujem jednu kandidatkinju koja je dala zapanjujući dobar odgovor, ja to nisam čuo od 2012. godine na pravosudnom ispitu, i pitao sam je sa kojom prosečnom ocenom je završila pravni fakultet. Saznao sam da je završila sa visokom prosečnom ocenom, da je uradila master rad u Nemačkoj, i pitao sam je da li je angažovana da radi na fakultetu. Nekada se tako puno da nije odbijala. Ona je glat odbila tu ponudu jer je rekla da radi kao direktor HR-a u nekoj nemačkoj firmi u Srbiji za platu od preko 300.000 dinara. To je kvalitetan stručnjak koga mi gubimo. Tako da, to jeste problem javnog sektora i da li, ako sad, hoćemo ali najkvalitetnije ljude da zadržimo u tom javnom sektoru, mi moramo da razmišljamo o tome. Evo sad ja vas da pitam, sad ste doneli, odnosno Skupština je donela, ja se izvinjam, ali vlada je predložila, kroz vaše ruke to prošlo, upravo je zakon o izmenama i dopunama zakona o korupciji. Odbor za pravosuđe kojim sam ja predsedavao je dao negativno mišljenje. Imali smo i problema, iskreno, zbog toga, ali zašto se donose onda takvi propisi? Ko to od nas traži? Da mi sad praktično dovodimo u situaciju javne funkcionere da niko neće ni više ni da bude javni funkcioner, jer rizikuješ da odeš u zatvor ni za šta, mislim, i iz neznanja možda uđeš u krivično delo.
zašto se to radi i zašto onda sami činimo da kvalitetan kadar ode iz javnog sektora? Dosta toga na nas utiče taj spoljašnji pritisak zbog pridruživanja Evropskoj uniji od otvaranja poglavlja. Neke stvari u tom sistemu borbe protiv korupcije meni isto od uvek nisu bile jasne. Svi naši prihodi su transparentni. Mi platu primamo preko računa. Mi plaćamo poreze na imovinu, mi registrujemo naše automobile, naše su nepokretnosti upisane u katastar. Agencija za borbu protiv korupcije ima pristup svim tim bazama podataka i ona sve to može da utvrdi. Pa što sam ja onda dužan svake godine da ja to skupljam? Nek uzmu sami pa nek skupljam. To meni nikad nije bilo jasno. Ja sam se to uvek pitao. Naročito mi je bila apsurdna situacija sa narodnim poslanicima. Ti si, na primjer, bio narodni poslanik u prethodnom sazivu Skupštine, konstituisanje novi saziv, danom konstituisanja novog saziva. Sve moram novo da podnosim. Tebi je prestao mandat u starom sazivu, posto ti je dobio si mandat u novom sazivu, prošla je možda ta neka juristička sekunda i ti sada ponovo moraš da podnoši si izveštaj o tome kolika ti je plata, šta ti posjeduješ, šta ti žena posjeduje i tako dalje. I onda ako ti se dogodi da zaboraviš da prijaviš neku treska prikolicu za kola, onda kaže Agencija za borbu protiv korupcije uvidom u baze MUP-a, mi smo utvrdili da imate registrovanu treska prikolicu koja vredi 300 evra, pa sad pokrećemo protiv vas prekršajni postupak. Sad je krivično. Sad može i krivično da ide, što je najgore. Nije mi jasno zašto to neko donosi. U čemu se tu radi? Ne mogu, ne je ni meni jasno, ali ispunjavamo svoje obaveze na evropskom putu. Pa ja moram priznati da ni jednoj zemlji to nisam vidio da ima. Nija, pogotovo... Uporeno zakonodavstvo to ne postoji. Znači, pogotovo je skandalozno to objavljivanje prihoda na sajtu, dakle da svako ko ukuca na tom sajtu moje ime i prezime može da vidi šta posjedujem, šta ne posjedujem. Kako ja sutra mom detetu da kažem ne mogu da ti kupim neku stvar kad ono može da ukuca na internetu i da vidi kolika mi je plata. I pa dođe neko na stand da upuca vas, mislim da... A o toj priči da ne govorimo, znači... Ali ima jedna stvar što meni nije jasna, evo pa što ste direktor sekretarijata zakonodavstva. Mislim, posebno, izvini sad što te prekidam, sećam se koliko je ta situacija apsurdna. Jedna moja koleginica je postala član jednog univerzitetskog tela, saveta na univerzitetu. I ima muža koji je privrednik, ima privatnu firmu od Vajkada, i ona sad mora Agenciji za borbu protiv korupcije da prijavi svoju imovinu, svoje prihode, imovinu i prihode svog muža. Čovjek kaže, daj bre, podnesi ostavku. Pa naravno. Sad svako može da mi ukuca, da ukuca tvoje ime i prezime i da gleda na sajtu šta ja posjedujem, koliki su mi prihodi, koliko mi plata. Ima i ona apsurdna situacija, na primjer, ako si član školskog odbora. Dakle. Dete ti ide u neku školu i zamolili ste škola, evo u školskom odboru, ti mora tražiš saglasnost od agencije da budeš u školskom odboru i pritom ako to nisi prijavio, odnosno nisi tražiš saglasnost, krivično da odgovaraš zbog toga. Pa to je stvarno nenormalno zašto to neko radi. Ali ono što moram da spitam u tom sekretarijatu za zakonodavstvo, šta recimo meni lično smeta, a evo i vi kao profesor na pravnom fakultetu, ubeđen sam da i vama to smeta. Evo, ovim zakonom sad što je doneto, mi stvaramo paralelno krivično zakonodavstvo, imamo prenormiranost jednu i vi više ne znate šta važi, šta ne važi i šta ljudi smeju, šta ne smeju, jer apsolutno je nenormalan broj normi koje regulišu jednu tistu oblast. Ja sam uvek insistirao da krivična dela budu u krivičnom zakoniku. Evo sad kada budemo pisali, Bože zdravlja, novi izborni zakon, u njemu više neće biti krivičnih dela. Znači, postoji jedna glava krivičnog zakonika koja se bavi krivičnim delima protiv izbornih prava i sloboda i ako nešto treba da se uvede kao krivično delo, to treba raditi krivičnim zakonom. Međutim, jednostavno, taj pritisak da se udari neka štrikla, da se ispuni neka obaveza, neki zahtev je toliki da iz tog nekog oportunizma nekad pravno-tehnički pogrešimo zarad tih nekih političkih razloga. Da, neverovatno. Ajmo kad smo kod tih izbornih uslova sada to krenulo. Evo ja pre nego što krenemo, jedna moja molba, ako se bude radile izmene i dopune vezane zakona o izboru narodnih poslanika i svi opšte izborni zakon. Evo ja vas molim, ja sam prošli put insistirao
Ja mislim da će se svi, eto tačka da će se svi složiti da ukinete izbornu tišinu. Ja se slažem, čak i opozicija na ovom drugom dijalogu koji se vodi bez europarlamentaraca je, ja mislim, skoro jednoglasna u tome da treba ukinuti izbornu tišinu. Inače, ta izborna tišina se čak i pogrešno shvata kod nas. Ljudi misle da je to potpuno apstiniranje od svih izbornih aktivnosti. Izborna tišina sad po važećem zakonu znači da vi ne možete da držite mitinge, predizborne skupove i da ne možete da vršite propagandu u medijima. Znači, kako da u eri društvenih mreža mislite da ga nete sulu dobre mislite? Sada kada postoji internet, to je nemoguće kontrolisati, to je više nemoguće sprovesti. Da li postoji, evo, molim vas da to izbrišite iz zakona, izborna tišina više ne postoji. To je idiotizam, to je relik socijalističkog nekog sistema. Dajte se to izbriši ako postoji mogućnost. Znači, ja mislim da će se svi složiti. Đuka, ja se slažem, samo da imamo da li će postojati politička volja. I politička a šta, ako sprečava političku volju, nije mi jasno. Ja mislim da čak i ovi europarlamentarci nisu protiv toga. Oni se time nisu bavili. Ne mogu da kažem ni da su za to, ni za diti da su protiv toga. Jednostavno, to im nije bilo u fokusu. Mislim, dijalog sa europarlamentarcima je specifičan za razliku od ovog drugog dijaloga gde Ivica Dačić kao moderator tog drugog dijaloga i moja malenko smo tu u Srbiji, u zemlji, možemo češće da se sastajemo. Imali smo više tih sastanaka koji mogli duže da traju i mnogo pitanja smo mi pretresli, što bi naš narod rekao, u sitna crevca. Dijalog sa europarlamentarcima ima taj nedostatak što su to ljudi koji dolaze iz inostranstva, onda su oni zbog ove epidemije bili sprečeni da putuju, pa njihov dolazak u zemlju je komplikovan, njih je četvoro, oni sa sobom vuku čitavu jednu pomoćnu mašineriju raznih savjetnika, pisara, konsultanata i tako dalje. I oni su do sad došli samo dva puta i dva puta po jedan i po dan, tako da oni su se koncentrisali na nekoliko pitanja koja su oni smatrali bitnim. Jednostavno, oni nemaju vremena ni mogućnosti da ulaze u te detalje koje mi možemo da razmatramo u okviru ovog unutrašnjeg dijaloga. Tako da, ja verujem da će to predložiti onda da... A mislim da će svi oni složiti. Ali da krenemo od toga, potpuno... Ja sam inače u jednom svom videoklipu razradio tu te zahteve, koja je ova politička grupacija koja je najviše tražila da dođu europarlamentarci, govorim o gospodinu Đilasu, koje su tražili, ja moram priznati da, evo, sve sam u životu vidio, i vreme Milošević, ali sad zaista, ja stvarno poštujem svakoga, i opoziciju, svako možda ima neki politički stav, ali ja takvu količinu besmislenih, sumanutih, nenormalnih zahteva, zaista nikad nisam vidio. Da ti tražiš osnivanje komesarskih tela, paralelnih tela koji imaju čak veću snagu od onih koji su ustavom ustanovljeni. To zaista nikada nije bilo, ali prosto, ajde vas pitam, kako su sami ti europarlamentarci reagovali kad su dobili taj spisak tih potpuno iracionalnih zahteva koje je tražila ta grupacija kod gospodina Đilasa? Europarlamentarci su iskusni političari i ljudi koji umeju da reaguju na jedan smiren način. Meni lično, kao nekome ko učestva u tome i ko je to malo posmatrao ovako sa jedne akademske distance, je situacija bila krajnje neobična. Vi imate tu jednu političku grupaciju koja je okupljena oko Dragana Đilasa i koja je odbijala da sa vladajućim strankama vodi pregovore bez posredstva europarlamentaraca. Znači, ta politička grupacija insistirala na tome da europarlamentarci budu moderatori. Ljudi moraju da shvate da su to pregovori u kojima učestvuje 16-17 subjekata sa raznim zahtevima i da kompromis podrazumeva velika odricanja i da ako se i postigne neki dogovor, to je dogovor kojim ćemo uglavnom svi biti nezadovoljni i pomalo zadovoljni, da bih 17 tih pregovarača mogli da svako dobije po nešto. Europarlamentarci su pripremili jedan radni dokument koji su poslali. Mi iz SNS-a nismo bili preterano oduševljeni tim radnim dokumentom, ali oni su rekli da je to radni dokument, znači da to nije konačan sporazum, to je dokument od koga ćemo mi krenuti u petak i subotu 16. i 17. odnosno 17. i 18. septembra, pa onda na tom dokumentu nešto modifikuj,
nešto traži da se skloni, nešto traži da se doda i dalje razvijamo taj papir. Onda se pojavljuje Dragan Đilas na tim pregovorima i kaže, taj vaš dokument ne valja ništa, ja sam doneo svoj dokument, ja tražim da moj dokument bude osnova za dalje pregovore. I na tomu je Fleckenstein, europarlamentarac iz Nemačke, onako diplomatski odgovorio, čovjek je konstatovao da postoji dokument europarlamentaraca, da postoji dokument koji je predložio jedna opoziciona stranka koja insistira da se na njen dokument bude polazište za pregovore, ali oni kao moderatori smatraju da treba raditi na dokumentu koji su oni kao moderatori predložili. To je sasvim logično. I nakon toga Dragan Đilas izjavljuje da napušta pregovore. I to je otprilike jedna verzija na tragu onoga što i profesor Rade Veljanovski, koji je takođe bio učesnik u pregovorima, juče ili preključe... Koji je sve osim pristalica SNS-a. Da, koji je sve osim pristalica SNS-a, znači koji je naš žestok kritičar, izneo u kolumni u Danasu. Otprilike to je tako bilo. Tako da, e sad, što se tiče tih dokumenata, nije ni tačno da je Orlić sve odbio. Znači, to je jedna neistina. Mi smo imali u pismenoj formi, a taj papir ovde imam u svojoj aktnoj tašni, mogu i da ga pokažem, jednu našu SNS platformu za te pregovore, gde smo se izjasnili i o dokumentu europarlamentaraca i o dokumentu Dragana Đilasa. Ajde sad ovako, iz tog dokumenta Đilasovog, šta biste prihvatili? Ja moram priznam, lično ne bih prihvatio ništa, jer ono nije normalno, ali evo, ajde, šta bih prihvatio? Samo ovo da završim, izvini, molim. I sad, po stavkama je Orlić čitao taj papir i najveći deo stvari iz papira europarlamentaraca su prihvaćene, sem dve stvari. Znači, europarlamentarci su, na primjer, tražili da mi odredimo datum izbora. I mi smo rekli, bit će 3. aprila, bit će raspisani jedni drugog, predsjednički 2. marta, gradski i vanredni parlamentarni 16. februara. I po stavkama je čitao šta sve prihvatao iz dokumenta europarlamentaraca. I najveći deo stvari je prihvaćen. A onda je napravio jedan osvrt na Đilasov papir i rekao da je najveći deo tih stvari tako kako su formulisane neprihvatljiv. Što je za nas u tom papiru neprihvatljivo bilo? I mi smo rekli, za nas su neprihvatljiva ta paralelna tela koje je Zoran Gavrilović iz, ja mislim da se tako, ovaj iz Birodi, da, nazvao komesarskim u Danasu. I mi smo to i ponovili. Meni se svidio ta sintagma. Pa jesu komesari, da. I on je to, koji takođe nije simpatizer SNS-a, da se razumemo. Znači, Gavrilović iz Birodi je ta Đilasova tela, koordinaciono telo za slobodne medije, koordinaciono telo za sprovođenje izbora, nazvao komesarskim. Ali možemo da razgovaramo o tome da u okviru postojećih tela koje postoje, a to su Republička izborna komisija i Nadzorni odbor Skupštine, nađemo modalitet da uključimo opoziciju koja je bojkotovala izbor i koja nije prošla cenzus. Mada to bi bilo zakonski problematično. Kako ćeš ti da ubacuješ nekoga ko nije u parlamentu da bude član Republičke izborne komisije? Ali da se zna, razumem. Vrlo je problematično, slažem se, to sam i ja rekao, ali može da se nađe način. Šta je najveći problem tog dokumenta? Najveći problem tog dokumenta je upravo suprotno od onoga što oni pričaju. Ta opozicija stalno priča kako dokument europarlamentaraca sadrži dijagnostiku, a ne sadrži terapiju. A dokument koji je priložila opozicija okupljena oko Dragana Đilasa, on je terapeutski dokument. On sadrži proceduru lečenja. Taj dokument predlaže formiranje neka dva nova tela. Jedno telo treba da se bavi medijima, jedno telo treba da se bavi izborima. Iz tog dokumenta ne vidite ko formira to telo, kako se ono uvodi u pravni sistem. Ne možda znači, da derogiraš ustav i zakon, mislim. Znači, da li se nekim zakonom formira i kakav je njegov odnos prema postojećim telima? I naša platforma je bila, mi možemo da obećamo politički, ali mi to ne znamo kako pravno da operacionalizamo. Nećemo da obećamo nešto što ne možemo da sprovedemo. Evo ljudima pojasnimo. Ali smo nudili, bili smo voljni za to i mi smo to na kraju prihvatili.
složit ćemo se sa time da pustimo opoziciju u postojeća tela. To je nadzorni odbor Skupštine i čak smo se složili da možemo da pregovaramo i o tome da se eventualno promeni zakon i da se donekle izmene nadležnosti tih postojećih tela. Mi smo to rekli da postoji kod nas spremnost. Mi smo u petak popodne imali bilateralne razgovore. Znači, europarlamentarci su razgovarali sa svakom strankom odvojeno. Kao ti ja sad u četiri oka. Ali ne samo bih želeo ljudima da nešto pojasnimo. Znači, ustavom je ustanovljena Republička izborna komisija kao organ koji sprovodi zakon. Znači, najviši, zakon. Pa i mislim da i ustavu ima... Ne pominje se, ali u zakonu se pominje. Ali dobro, znači imamo Republičku izbornu komisiju kao organ koji sprovodi izbor. Tako je. A oni traže da se napravi nacionalno, kako se zove taj... Koordinacijalno telo za sprovođenje izbora, u kome RIK po pozivu bi možda mogao pošaljenog člana bez prava glasa, a imali bi veće ingerencije od samog RIK-a. Pa ne to, znamo ni kakve bi one ingerencije imali. To je vam pameti. Na primjer, ingerencija koordinacijalnog tela za sprovođenje izbora je da podnose krivične prijave. A gde to može? Pa krivičnu prijavu možeš i ti da podneseš. Znači, ako meni neko preti i tera me da glasa za nekog, mogu ja sam da podnesem. Ne, ali oni insistiraju da tužilaštvo mora da procesuira te krivične prijave. U roku je 15 dana. To je van svake pameti. To je isto jedna velika podmetačina, meni to isto nikad nije bilo jasno. Ovaj Aleksić iz Jeremićeve stranke, on je čak čitao neko anonimno pismo. Mi isto ljudima treba da objasnimo, jedno je agitacija koja je dozvoljena, i ta parlament, ta borba za glasove i tako dalje, da je nazovem agitacijom ili kampanja, a drugo je pritisak na birače. Mi imamo krivični zakonik i u krivičnom zakoniku je jasno definisano šta znači pritisak na birače. To je ako mi biraču stavimo u izgled neko zlo, znači zapretimo mu i tako utičemo na njegovu volju da nešto uradi u izbornom procesu, da izađe na izbore, da ne izađe, da za nekog glasa, da za nekog ne glasa i tako dalje. A to što se ja nekome obraćam i molim ga ili utičem na njega, ubeđujem ga da za neko glasa, to je agitacija, to je normalan politički proces. I vi sad sve te akcije koje radi članstvo SNS-a, kapilaran glas, siguran glas i tako dalje, ne možete a priorno nazvati... Rečeno, i siguran i kapilarni glas je metodologija koju je NDI ovde dono i Demokratska stranka je ceo život primenjivala upravo to. Ne znam šta je... Mislim da je to sjajna kampanja, siguran glas i kapilarni glas. To su legitimna sredstva političke agitacije. Dok se ne kaže, neko je iskoristio svoju poziciju nadređenosti, pa je nekome rekao, ostaćeš bez posla, nećeš napredovati, raskinući ti se ugovor ako ne izađeš da glasaš. Ja nisam video do sada ni jedan slučaj konkretan da je to rađeno. Mi to samo imamo na nivou opšte priče, preti se, stvaraš se pritisak, dajte izađite, recite, evo, Dejan Đurđević je svom asistentu zapretio, neće doktorirati ako ne glasaš za SNS. Ne znam da li je neko podneo prijavu policiji, pa da kažete tužilaštvo ne procesuira, pa ne može tužilaštvo da procesuira ako ne zna za to, a ne može da sazna ako neko ne prijavi. Mi smo čak u ovom dijalogu koji se vodi bez posrednika europarlamentaraca, i vidjet ćemo da ponudimo da se na osnovu, postoji jedan podzakonski akt koji donosi republički javni tužilac, to je uputstvo u administraciji tužilaštva, da se uvede za vreme izbora poseban upisnik za ta krivična dela protiv izbornih prava, pa da se vidi koliko je podneto prijava, tako je, i kakve su sudbine tih prijava, znači koliko je podignuto optužnica, koliko je doneto osuđujućih presuda, oslobađajućih i tako dalje. Ali ne možemo govoriti a priori, sada čitati neko pismo i sad anonimni radnik iz Đerdapa, čiji identitet nam je poznat ili nepoznat, priča kako neki direktor tamo pritiska neke šefove, radnike da skupljuju kapilaran glas i to je dokaz da se vrši pritisak na birača. Ali na samom biračkom mestu, stalno su govorili kako postoji konstantna zloupotreba tokom glasanja, a završi se izbori, ne dođe ni jedna jedina primedba. Znači, suštinski za izbore i za rezultat je bitan zapisnik. Ti mora da uneseš primedbu u zapisnik. Koliko hoćete primedbi dođe, nema nigde ništa. Odnosno, koliko hoćete zapisnika dođe, nema gotovo nigde primedbi. Kako da reaguje bilo ko? Znači, a stalno se priča kako postoji ta nekakva zloupotreba. Problem je, izbori su hijerarhijski organizovani. Znači, ljudi to moraju da shvate. Kao što poreska uprava, na primjer, ne može da procesuira sve naše transakcije koje se oporezuju i da se bavi centrala
u Save Maškovića svim našim ugovorima, svom našom svojinom, nego ima područine jedinice u svakoj opštini, u svakom gradu. Tako i RIK ne može iz jednog centra da procesuira 8.500 biračkih mesta u Srbiji. Zato u zakonu postoje organi za sprovođenje izbora. Organ za sprovođenje izbora je RIK i organ za sprovođenje izbora je taj birački odbor. Iako on nama, to je državni organ. On se formira ad hoc za potrebe konkretnih izbora, ali to je državni organ. Taj državni organ ima svoje zakonom određene nadležnosti i taj državni organ donosi akt koji je predviđen zapisnikom za zakonom, to je zapisnik o radu biračkog odbora. I taj akt je javna isprava. I RIK zapravo utvrđuje rezultate izbora tako što sabira podatke iz svih tih javnih isprava. I taj zapisnik se štampa u 6 primeraka. Jedan primerak se lepi na ulazu u biračko mesto, svako može da ga slike, da vidi. Jedan ide u RIK, a 4 zapisnika idu u 4 stranke koje su na tom biračkom mestu osvojile najviše glasova. I uzmite vi lepo te zapisnike, sravnite i pogledajte da li je RIK dobro sabrao. E sad da vidimo birački odbor. Ono isto što moramo ljudima da objasnimo. Opozicija mnogo više nego vlast u biračkom odboru. Znači, pazite, birački odbor ima stalni sastav i prošireni sastav, isto kao i RIK. Birački odbor u stalnom sastavu čine predstavnici svih parlamentarnih poslaničkih grupa, srazmerno njihovoj snazi. SNS može da ima najviše 3 čoveka u stalnom sastavu biračkog odbora, iako ima više od pola poslanika. Prošireni sastav ima svaki podnosilac izborne liste. Vi ste na zadnjim izborima imali 20 izbornih lista. Samo 3 su bile vladajuće, SNS-ova, SPS-ova i lista Saveza vojvođanskih Mađara. Šapić je u to vreme bio opozicija. Ajde da kažemo da i on tad bio vlast, to su 4 vladajuće liste, 16 je opozicijalnih. Znači, vi u biračkom odboru imate 3 čoveka u stalnom sastavu, 4 ljudi iz proširenog sastava, iz redova vladajućih stranaka i 16 ljudi u proširenom sastavu iz redova opozicije. Birački odbor odlučuje većinom od ukupnog broja članova u stalnom i proširenom sastavu. Znači, vama opozicija u biračkom odboru može da preglasa ove vladajuće članove. Možda unese primedbu, može šta god hoće. Može da gospodari tim biračkim mestom. I sad, vi imate mogućnost da delegirate svoje ljude u birački odbor i da kontrolišete glasanje na biračkom mestu. I da li ljudi dolaze sa ličnim kartama, i da li se poštuju pravila o spreju, i da li se ti glasovi lepo prebrojavaju, sortiraju i tako dalje. Sada imate situaciju da neke stranke koje su male, kaže, s jedne strane traži da ubacuje ljude u stalni sastav biračkog odbora, što sad ne može jer nema poslaničku grupu, a s druge strane kaže mi ne možemo da skupimo dovoljno ljudi da pokrijemo sva biračka mesta. Pa šta mesta. Da vam radim? Sad ćemo mi to da nadomestimo nekim sumanitim pravilima o radu RIK-a. Kako vi mislite da RIK prebroji 8.500 džakova? To treba 2 godine da se broji. Ali sad, ajde, svima je sad ovo jasno. Znači, kogod iole se razumeo izbore, zna da je ovo što govorite apsolutno tako kako jeste. Šta je mislite, zašto su oni dali takve nenormalne predloge, koje niko normalno ne bi prihvatio, i čak ni sami evroparlamentarci jasno bilo da neće to da prihvate, ali to vide i oni sami da to nije normalno. Šta je bila poenta? Zašto daješ takve sumanute predloge za koje znaš unapred da je to iracionalno i sam si svestan da to ne može nigde da prođe? Pa sad tu mogu da budu 2 objašnjenja ili oni misle da to nije iracionalno, znači ne može... Pa onda oni stvarno imaju ozbiljan problem. Ako stvarno pa, misle da to... To može da bude jedno objašnjenje ili je jednostavno traže neki alibi da, za neki izborni neuspeh. Da ne izađu na izbore, šta? Pa da, ali ja mislim da su, ne da mislim, znači ja sam ubeđen da su izborni uslovi 2020. i 2022. godine, čak da se ništa ne promeni, da sve ostane onako kako je bilo 2020. neuporedivo bolje nego izborni uslovi 2012. godine. I za klasu bolje. Neuporedivo bolje, ne za jednu, za 3 klase. I taj nastup u pregovorima, ja sećam, ti si tad isto bio u RIK-u u stalnom sastavu, ja sam bio u proširenom, kada su došla 3 predstavnika DS-a
iz Ministarstva spoljnih poslova, iz Ministarstva tadašnjeg za Kosovo i Metohiju, da nas uvode u neku priču oko glasanja na Kosovo i Metohiji, ali bez davanja jasne informacije o čemu se radi, bi meni su sad Tomislav Nikolić i Vučić javili da su razgovarali, mislim, sa Štefanom Fileom i da im on rekao da OEBS neće dozvoliti glasanje na Kosovo i Metohiji onako kako se glasa u ostatku Srbije, da će to biti jedan specifičan sistem sa tri člana biračkog odbora, gde ne mogu glasovi da se broje na samo biračkom mestu, nego moraju da se prenesu u centralnu Srbiju pa da se tu prebrojavaju. I tada se desio isto jedan gaf u RIK-u, donet je onaj zakon o jedinstvenom biračkom spisku i naštampani su glasački listići za sve opštine i gradove na teritoriju Kosova i Metohije, čak i za one opštine i gradove gde nema srpskog stanovništva i gde mi izbore ne sprovodimo. I mi smo se tad uplašili da neće na pokradu. Kosovu može biti izborna krađa. Ali kako smo mi tad reagovali? Mi smo došli sa dva konkretna zahteva. Tražimo da se svi ti listići za opštine i gradove na Kosovu i Metohiji, gde se ne sprovode izbore komisijski za pečate u SEF-u tadašnjeg sekretara RIK-a, sadašnjeg sekretara Skupštine Veljka Odalovića, i da se komisijski otvore nakon završetka izbora, i da od tri člana biračkog odbora Srpska napredna stranka kao najveća opozicijona stranka ima bar jednog koji će tu da proprati izbor. I nama su pod pritiskom OEBS-a i tako dalje izašli i mi smo otišli na te izbore i na kraju smo pobedili. Ali kako da, meni isto neki zahtevi takođe, ja sam bio dugo godina opozicija i učestvovao sam u radu Republičke izborne komisije. Dobiti šest člana RIK, onaj ko pozna izborni proces i ko je bio u RIK-u, on zna da je to kao da ste im dali u ruke atomsku bombu. A suštinski ste vi im dali? Mi smo im dali u ruke atomsku bombu, sa pitanje da su oni svesni šta su oni dobili. I oni su to odbili. Ja moram priznat, to što ste prihvatili, ja sam gledao to. Ja sam se zapitao, mislim, jeste ono što bi se rekli kao moji ste, ali ja sam se zapitao da li ste vi normalni. Znači, da to, evo baš to, da ste im dali šest člana RIK-a, pa to je stvarno nešto potpuno iracionalno i sumano. Ja sam na tim pregovorima rekao da ja, da sam apsolutni donosilac odluka u SNS-u, ja to nikad ne bih prihvatio. Evo, ja moram sad da vam kažem, ja kao narodni poslanik, kad to dođe u Skupštinu, ako dođe ikada tako nešto, ja neću glasati za to. Jer to nije normalno, mislim, raditi. Ali i sam predsednik Republike, Aleksandar Vučić, je rekao da je to za nas jedan težak kompromis. Ja s tim slažem, to je enormno težak. A to nije kompromis, to je davanje bezmalo unapred, 3-0 unapred za nekog. Jeste. Ali eto, postoje razlozi politički i viši, dok ih to moramo da prihvatimo. To je kao ti imaš malo decu, ima malo decu. Nekad i mi, čisto da ne bi slučali plač, buku, dreku, damo nešto što znamo da ne treba da damo, ali eto, u tom trenutku smatramo da nam je neki mir u dnevnoj sobi preči nego... A sam ja se, zašto oni to odbili? Eto, nemam. To je jako teško pitanje za mene. Ja ne znam prvo da li oni razumeju otprilike šta su dobili i šta mogu da dobiju, ili jednostavno svi ovi pregovori su traženje alibija za neki izborni neuspeh. Mislim, vi ste čak i prihvatili, aj kažemo, jednu vrstu komesarskog tela, ovo što je traženo. Da, to je vrlo interesantno. Ja recimo lično sam protiv toga, to nije normalno da se daje po meni, to je potpuno iracionalno, ali... Do zadnjeg momenta, znači, do petka veče, mi smo imali znači svaka stranka imala bilateralne razgovore sa europarlamentarcima i mi smo bili na poziciji, mi smo spremni opoziciji da izađemo u susret. Postoji u Skupštini taj nadzorni odbor. To je jedno telo koje je predviđeno zakonom iz 2000. godine, koje de facto nikada nije funkcionisalo u praksi. Prvi put je profunkcionisalo 2020. godine. Na čelu tog tela je glumac Svetislav Goncić, tu je i profesor, moj kolega sa fakulteta, Branko Rakić. Kada je donošen zakon o elektronskim medijima, kada je formiran REM, taj ko je pisao zakon o elektronskim medijima je trebao da predvidi, da obriše taj nadzorni odbor, on je to propustio i njegove nadležnosti se dobrim delom preklapaju sa nadležnostima REM-a i tada smo mi vrlo argumentovano predložili europarlamentarcima, mi smo spremni
taj nadzorni odbor ima 10 članova. 5 se bira na predlog poslaničke grupe. Jedna poslanička grupa, opoziciona, ona će imati jednog člana, ostalih 5 koji se biraju na predlog vlade, možemo da im damo nekoliko, da vlada predloži sa svoje kvote neke ljude iz opozicije, da opozicija uđe u taj nadzorni odbor. I možemo da, evo, oni su to odštampali smo zakon i rekli, evo, ovo su ovlašćenja tog nadzornog odbora u zakonu. Šta biste vi želeli da se tu doda, oduzme? Možemo i na tu temu da razgovaramo, da mu se ovlašćenja modifikuju, malo pojačaju i tako dalje. Onda je rečeno, ali opozicija insistira da se formira neko novo telo za medije i molim vas, prihvatite da bismo postigli dogovor. Znači, neko im je iz opozicije verovatno i rekao da je spreman da se dogovori ako bi se formiralo neko novo telo za medije. Mi smo na kraju teška srca... I to pristali. Pristali. I na to onda dolazi subota, jutro, čita se taj papir i onda ta neka opozicija, jedan deo te opozicije izjavljuje da to ne može da prihvati. Ja sam video da su europarlamentarci pogledali u pravcu nečeg i otprilike očigledno je tu neki interni dogovor prekršen. Jednu stvar što oni traže, koja po meni potpuno suluda, to je da članovi tih tela budu, kako oni kažu, nezavisni novinari iz NUNS-a, BIRN-a, CINS-a, ovog, onog. Prvo, po kom to kriterijumu se to definiše da je to nezavisni novinar i da takav može uopšte tamo da uđe? I po kom kriterijumu bi takav uopšte ušao u takvo jedno telo, mislim? Ne, na srpskoj političkoj sceni u ovom trenutku... To je takva hipokrizija, da nem reći. Ovi izbori su vrlo specifični. To sam ja pričao na Fakultetu političkih nauka, ti znaš moj stav. Mi kad smo bili opozicija, šta je naša karakteristika? Mi smo se borili za nekoga. Znači, na primjer, kad su bili oni predsjednički izbori 2004. i predsjednički izbori 2008. Ja sam se borio za Tomislava Nikolića, on je bio naš predsjednički kandidat. Tako. To je bio moj primarni politički motiv. A to što sam za Tomislava Nikolića, logički je značilo da sam protiv ostalih. Naša opozicija ili one ko nama, oni znaju da su protiv našeg predsjedničkog kandidata, protiv Aleksandra Vučića, ali mislim da nisu sigurni za koga su. I u stvari, ovi izbori više liče na jedan referendum. Ko je za Aleksandra Vučića, a ko je protiv Aleksandra Vučića. I onda svi ti zahtevi, naročito tih nevladinih organizacija, one su sve deklarisano protiv Aleksandra Vučića. One nisu nezavisni i politički neutralne. Idu ka tome da nama otežaju kampanju. Naprimer, zašto Aleksandar Vučić ne može da bude nosilac liste? To je tek nenormalan predlog. I to ljudima treba objasniti šta znači nosilac liste. U zakonu je nosilac liste definisan kao fizičko lice čije lično ime figurira u nazivu liste. Pošto se kod nas stranke menjaju, menjaju im se nazivi, postoji gomila stranaka sa sličnim nazivima, da bi birač imao jasnu predstavu o tome za koga glasa. Korisno je da uz naziv stranke bude naziv nekog ili predsednika ili nekog... Čekaj, šta recimo, promenim, partija mi se zove Aleksandar Vučić. I šta će onda da radi? Pa naravno. Znači, evo, ne mora da bude... Promenim, ne mora što zove Srpska napredna stranka, zove se Aleksandar Vučić. Partija. I nije nosilac liste. Mi smo sad na parlamentarnim izborima imali listu Aleksandar Vučić, budućnost za našu decu. Da. Prvi kandidat za poslanika je bio Bane Nedimović, ali nije Bane Nedimović bio nosilac liste, nego Aleksandar Vučić, jer je njegovo ime figuriralo. Pa ja znam, ja pola tih stranaka nisam siguran kako se zovu, ja ih identifikujem po liderima. Pa mi imali smo Demokratsku stranku i Demokratsku stranku ali Srbije. Ali čekajte, oni kažu da te Vučić najgori diktator, zlikovac, ovakav, pa šta smeta da onda on, vade im godi da on bude baš na prvi, dakle, jer će da sigurno izgubi kad je takav zlikovac. Dosta ima tih kontradiktornosti. Zašto on ne bi bio na nekoj listi, na primjer, za vojvođanske izbore, za novosadske izbore, za izbore u Zemunu, ako nema... Pa ne, ali to se nikada nije dogodilo da ti nekom... Naređuješ kako će da mu se zove lista ili da mu, kako će mu se zove partija. Pa teoretski promenit ću ime partije. Šta onda? Onda i ta funkcionerska kampanja. Mi smo i to pristali da se reguliše. Naprimjer, mi smo u ovom dijalogu koji se vodi bez europosrednika. Povremeno se tu pojavi Aleksandar Vučić, predsjednik Republike, kao predstavnik Srpske napredne stranke. On je obećao, evo ja ću nedelju dana pre izbora da se potpuno pasiviziram. I rekli smo, evo, i mi smo, dogovaramo se oko toga,
da se tačno enumerativno odredi šta funkcione ne sme da radi u kampanji. I mi smo rekli, on ne sme da otvara puteve, škole, bolnice, da polaže kamene, temeljce, povodove. Sve ono što su oni radili, znači. Sve ono što su oni radili. Da, u kampanjama. I mi smo ponudili, ako vi smatrate da, mazi tela, da on ne sme, da još neke stvari radi, recite enumerativno, pa nek to bude spisak od 30 stavki. Izbori se raspisuju 2. marta. Nemojte da to regulišemo na jedan uopšte način, pa da dođe 8. mart, pa da predsednik Republike izađe u mediji da čestita ženama 8. mart i da održi jedan prigodan govor povodom tog praznika, kao što svaki predsednik Republike je svakda to radio, i da onda vi kažete on je sad u funkcionerskoj kampanji. Onda isto što je meni, na primjer, bilo fascinantno, izađu i kažu Vučić je danas u kampanji. Pa kako može danas da bude u kampanji, izbori nisu raspisani? Kako neko pre raspisivanja izbora može da bude u kampanji? Znate, ja se sećam, ti to isto dobro pamtiš, posle 5. oktobra u tom nekom tranzicionom periodu predsednik Republike je bio Milan Milutinović. I u onom nekom previranju između Đinđića i Koštunice neki, danas bi rekli, opozicioni novinar iz te oranžističkog spektra izjavi na televizija gde nam je predsednik, imamo li mi predsednika, pošto je Milan Milutinović bio potpuno pasivan, on je samo potpisivao ukaze o proglašenju zakona, nije se pojavljivo u javnosti. Znači, kada imate tog potpuno pasivnog predsednika, to vam smeta. Kada imate predsednika koji ide obilazi narod, razgovara s ljudima... I to smeta. I to smeta, pa sačekajte, mislim. Znaš na šta to mene podsjeća? To je sad kao kad bi ti ja, na primjer, tako truntavi napravili neku fudbalsku ekipu da igramo sa Paris Saint-Germainom fudbal. I sad, kako mi da pobedimo u tom utakmici, onda prekrajamo pravila, tipa... Pa moraju da igraju petlići za njih. Ne smiju da trče po terenu, omeđit ćemo im neki krug od 3 kvadrata u kojem treba da se kreću, pa oni koji su dešnjaci ne smiju da šutiraju desnom nogom, nego smeju samo levom, a oni koji su levaci smeju samo desnom. Pa sad... Treba i naš sudija da bude, ne neki neutralan, pošto u UEFA ne verujemo. Tako ćemo mi da napravimo neka pravila da bi mi pobedili. Ali i vrhunac pravila koje su tražili, to je da se izbori razdvoje. E sad, koje je logično objašnjenje da se izbori razdvoje? Ajde, hoćemo cele godine da glasamo, ne razumemo. Šta je poenta priče? Pa poenta je valjda da skrcamo par iz budžeta. Ti si bio u Riku, ti znaš da je najveća stavka u izborima naknada za biračke odbore. Mi imamo 8.500 biračkih odbora. Na svakom od tih biračkih odbora imamo po otprilike najmanje jedno do 40-ak članova biračkih odbora. To je 8.500 puta 40, pa svako od tih 40 dobije naknadu od 2.000 dinara, pa to sve sad pomnožite 8.500 puta 2.000, pa puta 40, pa ćete vidjeti tu cifru. I tu cifru ćemo platiti za parlamentarne izbore, platit ćemo i za... Predsedničke izbore, pa platit ćemo ih i za lokalne izbore. I pored tog troška mi ćemo, izbori uvek drže društvo u stanju jednog usporenog rada, tenzije. Znači, svi prate šta će da bude, ko će da pobedi, ko neće, kakva je kampanja. Manje se bave svojim redovnim poslom. Umesto da se ta tenzija završi za 45-60 dana, mi ćemo odugovlačiti 6 meseci. Evo, bit ću slobodan, ja dok sam učestvao, ovaj put nisam želeo da učestvujem u tim pregovorima, najiskrenije. Ja sam odbio da učestvujem u tome, jer sam vidio da je to čisto gubljenje vremena. Ali, dok sam učestvao na Fakultetu političkih nauka, a išao sam na sve sesije tada, ja sam vrlo brzo došao do zaključka da njih izbori uopšte ne zanimaju. Znači, tu grupaciju okupljenu oko gospodina Đilasa, njih izbori ne zanimaju. Znači, njih zanima da neko otprilike aklamativno ustoliči. Sad ne znam, da li ste stekli takav utisak na... Da, zaboravim se jednu stvar da propustiš, ne znam da li si je primetio ili ti ispala iz fokusa. S kim smo mi pregovarali na Fakultetu političkih nauka? To je bitno pitanje. Ja ne znam da li to ljudi znaju. To su bila pravila Chatham House-a, mi smo o tome trebali da morali da ćutimo i tako dalje. S kim smo mi pregovarali? A nevladine organizacije su organizovali. Mi smo pregovarali sa nevladinim organizacijama. Tako, one su organizovali. Znači, nevladine organizacije, Transparentnost, Crta, i u manjoj meri CESIC-u iznosili zahteve kako bi trebalo da izgleda izborni proces, a mi smo onda rekli da je to nama prihvatljivo ili neprihvatljivo i zašto nam je neprihvatljivo. Opozicija je uglavnom pričala neku uopštenu priču i neko jedini iz opozicije koji imao konkretan zahtev su bile nacionalne manjine.
I to je odlika pregovora bila na Fakultetu političkih nauka. Znači, mi smo pregovarali sa Crtom, Nemanjom Nenadićem ili Nenadovićem i sa Cesidom, manje sa opozicijom. Opozicija, sem neke priče kako ništa ne valja, kako su mediji zarobljeni, onih opštih priča koje pričaju stalno, oni nisu imali ni jedan konkretan zakon. Ali čak i kad to tvrde, znači, evo, mediji su zarobljeni, vi im kažete, pa dobro, predložite šta treba, oni ne donesu ništa. Ili donesu takve sulude zahteve da to niko racionalno ne bi ni uzeo da razmatra, zato što to vidiš da nije normalno. Meni nije jasno, ste probali neko s njim ovako oči u oči, jedan-jedan, da pričate, pitate ih ljudi, šta bre vi hoćete? Znači, šta, hoćete da proglasimo da ste pobednici? Evo, pobednici ste i onda u redu, mislim, šta je? Pa ne znam, ima tu, jako je teško razgovarati, ima tu još nekih stvari koje su u nekoj logičkoj protivurečnosti. Naprimer, oni sad sa nama pregovaraju i postignuti dogovori. Kao, ko će taj dogovor da sprovede? Pa mi. Taj RIK, REM, skupština u kojoj si ti poslanik. A kako će vlast da sprovede taj dogovor? Pa, vlast je ozbiljna. Znači, mi ako smo javno rekli, ovaj dokument koji su predložili europarlamentarci, to je isto jedna zanimljiva stvar. A to nije klasičan dogovor, to nije ono što bi mi pravnici rekli dvostrano obavezan ugovor. Mi smo se obavezali da te sve te stvari... Jednostrano čak. To je jednostrano obavezano. Ja moram sada da budem opozicija svoje sobstvene vlasti. Ja se vrlo protivim tome što ste vi obavezali. Zato što smatram da to nije normalno. U ovoj zemlji postoje zakoni, postoje izborna pravila neka koja su od vajkada, postoje nešto što zaista je dobro. Ja mislim da mi imamo vrlo dobro izborno zakonodavstvo. Ove promene, mislim samo da mogu da loše utiču. Ali okej, ako se to tako prihvatilo, šta da kažem? Đuka, to ono, ja sam to i rekao. Znači, mi smo najveća stranka, državotvorna smo stranka, vršimo vlast. Mi smo uvek isticali i mi se tako vladamo da su nama interesi države ispred našeg stranačkog interesa. Dozvolite mi da mislim da ovo nije baš u interesu države. Ali ovo jeste protiv SNS-a. On je nezasluženo hendikepiran ovime, ali ako je to cena jednog političkog mira u državi, mi ćemo je platiti. Ali ono što je isto bitno da se istakne, ovo nije klasičan sporazum između vlasti i neko ko je nezadovoljan. Naprimer, kada se pregovaralo sa ljudima koji su protestovali na ulici zbog kredita u švajcarskim francima, pa vi kažete u redu, prihvatit će vam zahtev, a vi ćete se skloniti sa ulice, pustiti da se normalno odvija saobraćaj. Znači, to je dvostrano obavezan ugovor, svako se na nešto obavezuje. Mi od opozicije ništa nismo tražili. Ni da nam izjavi da će izaći na izbore, niti da daju izjave kako su sad uslovi za izbore idealni. Mi smo rekli, evo, to ćemo uraditi i uradit ćemo. Složili se oni sa tim ili se ne složili. I čak i to njima ne prihvatljivo. Ja ne znam šta oni hoće više. I sad, pazite... Ide stalno kampanja kako vi ništa niste dali. Ne. Čekajte, dajte bre 6 članova u RIK-u. Onda se postavi pitanje ko će to da sprovede. Pa promenit će se zakon. Pa ko će da izglasa taj zakon? Pa skupština... A šta ako u skupštini, izvinite, poslanici odbiju to? Ali izglasat će ga skupština, to će biti politički negativan poen za SNS, da nije prihvatio i sprovao dogovor na koji se obavezao. Ali ko može da ga izglasa sem tih poslanika u skupštini? Pa šta sad oni očekuju? Da vas 250 kažete, mi nećemo da budemo poslanici, evo uđite vi. Budite vi poslanici. I vi glasajte. Nije, ali znate zašto vas opitam? Ovde se stiče polako utisak i mene to nervira kao pripadnika, ajde kažem, vladajuće te većine. Ovde se stalno udovoljava nekom sa strane i sve ide na štetu te stranke koje narod da najviše poverenja. Evo sad ovo oko izbora, to je katastrofa. Evo, zakon o policiji se povlači jer neko izašao na ulicu da urla. Ovo kogod izađe ovde na ulicu, dobije odmah negde nešto i sve to hendikepira na vlast. Dokle to više tako? Dokle te neko iz nevladinog sektora ili sa spolja može to da pritiska i stalno mi trpimo sve? Đuka, ti nisi bio u prilici da čuješ izjavu, mi smo ozbiljne stranke, imamo 1%. Ja sam to čuo i mi tražimo to i to. Ozbiljna stranka sa 1%. Znači, ja se sećam kada sam ali bio... Ali on ima veća prava nego ja koji sam osvojio 50 i nešto. Kada sam bio zamjenik predsjednika RIK-a kao predstavnik najveće opozicione stranke u državi koja je tada imala 82 narodna poslanika, znači gotovo trećinu parlamenta, kada su se u našem društvu vodile debate
I kada smo mi u Riku, tako u pauzama između sednica, bila je tvoja majka tada sa mnom u Riku, raspravljali da treba broj potpisa sa 10.000 povećati, jer se nama tu kandiduju neke male minorne stranke da uzmu novac za finansiranje političke kampanje koje ne mogu da prođu ni pola procenta, da treba ukrupniti političku scenu. Mi sad se dogovaramo da se da ostane cenzus i da se čak... A to su tada oni predlagali? Jeste, to su oni... Govorimo ovima sad što... Jeste. To je potpuno... Koja promena razmišljenja toliko to je? A sad ćemo da je rasitnimo. Sad je ozbiljna stranka ona koja ima 1%. Sad ona koja nema poslanika u parlamentu treba da dobije čoveka u Republiku. Ja sam jedva progutao smanjenje cenzusa s 5 na 3. Ajde da ga smanjimo na... Ajde da nemamo cenzus, mislim. Ja ne znam dokle to više. A ovde se stalno izlazi u susret nekoj manjini koja je sve više agresivna i traže, daš prst, oni traže ruku, mislim, preterano više. Mislim, oko tog skupljanja potpisa, evo, bit će dežurstvo u mesnoj zajednici, uvešćemo i opštinski overitelji, i gradski overitelji, i bit će dežuran overitelj u mesnoj zajednici, i bit će štampač, evo, izaći ćemo im u susret. Na svakim, SNS blokira notare na 6-7 sati koliko traje ta naša akcija da skupi potpisi i svih ostalih 30-40 dana koliko traje kandidatura što se nas tiče, ti overivači su slobodni. Neka druga stranka drži notarskog pripravnika 5 dana u svojoj kancelariji, blokira ga da bi skupila 10 potpisa. I sad, nije ona problem, mi smo problem. Znate, najjednostavno, ne možete vi na silu ako nemate popularnost, ako vi nemate, ti si lepo primetio, znači ja sam bio profesor na univerzitetu, učlanio sam se u Srpsku radikalnu stranku, bio sam u tom Riku dan i noć, gurao neke svoje interese i tako dalje. Ljudi moraju da budu svesni, iako kad mi krenemo tu komparaciju kako je bilo za vreme DS-a, odmah se tu spusti rampa i kaže pustite to, ali oni su zbog toga izgubili vlast. Ali ne možete vi sad preko noći napraviti nešto što nigde nije. Naprimjer, na izborima 2004. godine. Kako se formirao stalni sastav biračkog odbora? Da li se neko seća toga? Predlagali su ga načelnici opštinskih uprava. I Rik je taj predlog usvajao. U opštinama svim su vladao DS, negde sam, negde u koaliciji sa DSS-om. Ja mislim da je te 2004. godine Srpska radikalna stranka imala vlast samo u Leskovcu. Nigde više. Zemun je došao tek kasnije, na jesen, kad su se završili ti lokalni izbori. Znači, ceo birački odbor u stalnom sastavu su bili ljudi koje je predlagao načelnik opštinske uprave. Zamislite sada da mi vratimo to rešenje. Ko? Streljali bi? Streljali bi. Pa ne, pa to znači, nemoj imate mi imamo dilema. Vlast u svim opštinama, sem u Čajetini i u ovom Topoli, možda još neko. A sada je, mi smo se izborili, ja sam na tom insistirao kada je bio referendum i tada nam je izašlo u susret da bi radikali podržali referendum i to je na kraju postalo jedno i pravilo i posle ušlo u zakon o lokalnim izborima, da se birački odbor bira isto kao RIK s razmerno veličini poslaničke grupe, tako da sad i opozicija može da ima predstavnik u biračkom odboru. A sad što ste vi bojkotovali izbore, pa vas nema u parlamentu, pa nemate poslaničku grupu, pa šta da vam... E sad evo, pri kraju smo, mora da vas pitam za jednu vrlo važnu temu, koja će verovatno se možda i samih izbora ticati, jer ako ove ustavne promene se sprovode, mora referendum da ide za ovo. Mora priznam, ja sam odbio da učestvujem u bilo kakvim razgovorima u Skupštini, jer neću glasati za ovakve ustavne promene. Po meni je to katastrofa, davati sudijama toliku vlast, to je potpuno sumanuto. Ali, zašto se ovo radi? Zašto se prave takve ustavne promene po kojima ćemo mi dati? Mi ćemo i ovo malo što ima mogućnosti da postoje neka veza između pravosudne i zakonodavne vlasti i to će se preseći. Da vi praktično dajete sudijama neograničenu vlast da same sebe biraju i odlučuju sudbinu ovih ljudi u ime naroda, kog se oni odriču, jer neće da imaju nikakve veze sa Skupštinom, pa makar prvi put ono kada se biraju da budu tamo izabrani i da tu polože zakletvu. Zašto se to radi? Stiče se neki utisak kao da, i to kad pogledaš pravni sistem u Evropskoj uniji, kao da postoje neke evropske države prvog reda
gde mogu da važe neka pravila, mi smo evropske države drugog reda ili trećeg reda, oni to kažu sa slabo razvijenom demokratskom tradicijom i onda za nas će važiti neka eksperimentalna pravila, znate. U tim državama sa jačom demokratskom tradicijom valjda izvršna vlast ne može da ima ili zakonodavno toliki uticaj na pravosuđe. U Francuskoj je predsjednik. Da. Ja ne vidim, ali kod nas je to, jednostavno sudije su navikle da u prvi plan ističu temu te njihove nezavisnosti i pritisaka. Ja, na primjer, ne vidim po čemu su oni to nezavisni. Pa sad čekaj, da su, zašto su, gde je ta njihova nezavisnost ugrožena? Pa zar bi mi imali ceo ovaj cirkus sa bankama i uništavanje bankarskog sektora i usvajanje tih presuda protiv naplate tih, u stvari, naknade za obradu kredita koji iz poreskih razloga nazvana trošak, da je to pravosuđe zavisno i da je sledilo nečije naređenje. Pa evo, samo kroz izbornu problematiku, koliko je rešenja Upravni sud RIK-u poništio? I ponavljani su izbori suda. Da. Da, živiste. Evo, pogledajte Šabac, na primjer. Vi ste imali u Šapcu 100 biračkih mesta. 3 ili 4 puta su izbori ponavljali. U prvom cugu na 26 izbornih mesta su ponavljani izbori. I onda taj čovek priča kako je sudstvo u službi vlasti koje ti poništili izbore na četvrtini biračkih mesta, pa na toj četvrtini opet na pola biračkog mesta i 4 puta su na nekim biračkim mestima ponavljeni izbori. Da bi tu radilo pravosuđe koje je zavisno. To vas pitam. Znate li vi do čega ćemo mi sad doći? Ako se ovo prihvati ovako, onda džaba ovi izbori što narod izlazi, bira skupštinu, vladu, suštinski celu vlast u državi će držati sudi i radit će šta god hoće. Zašto mi ovo prihvatamo? Koja je smisao toga? Ja nemam ništa protiv da je ta njihova nezavisnost ogleda u tome što sudija ne može bude smenjen. Ne može da, to je sve okej, okay, ali da baš nikakve veze nema ni sa čim, a donosi presude u ime naroda i meni odlučuju sudbini, a ne može nikakvu kontrolu nigde da prosto posjeduje, odnosno da neko ima nad njim, to je van svake pameti. Oni će biti u jačoj poziciji, svaki sudi, oni su već tu i danas, a tada će biti u jačoj poziciji i od predsjednika države, i od predsjednika vlade, i od svakog u ovoj zemlji, i oni će raditi šta god im padne na pamet, mislim. Što se to čini? To je, mi smo na evropskom putu i to je cena našeg evropskog puta koju moramo da platimo. To je cena? To je cena našeg evropskog puta. Pa znam, ali mislim da ćemo propasti zemlju sa tim. Ako, mislim, mogu da dam ako na slobodno mišljenje. Kada se očekuje da idu te ustavne promjene? Će to ići sa izborima, referendum, kako? Pa, one bi trebale da se okončaju, znači prvo bi trebalo da bude referendum, sad treba da se donese zakon o referendumu, da se uskladi sa Ustavom i iza toga da se sprovede referendum. Čeka se izjašnjenje Venecijanske komisije, koliko sam ja saznao, mi bi to mišljenje trebali da dobijemo, mislim, do 14. oktobra i onda nakon toga to može da se nastavi. Ja moram kažem kao neko koji je advokat i u praksi šta sve doživljavam, ja, upravo to je najveći razlog što neću glasan za to. Znači, to prosto ne želim sebi da, ne želim da dam doprinos tome što je potpuno po meni iracionalno. Ako je to stav većine, ok, prihvatam ga i to je tako. Međutim, šta vi očekujete? Na šta će vama ličiti to posle? Pa mislim da nije više ključ u njihovoj nezavisnosti, mislim, sudstvo ima jedan hroničan problem koji je dugo prisutan, to je moje mišljenje, a to je položaj tog sudijskog pripravnika koji radi kao volonter. To treba se izmeniti, da ne može 3 godine da ima ono, mislim, koji ne prima platu i neko je vrši istraživanje njihove prosečne ocene. Ono o čemu smo pričali na početku, nije to više profesija koja je privlačna za krem dela, krem naših studenata prava. Nama najbolji student odlazi u neku veliku kancelariju. Korporaciju. Tako je. A onaj lošiji koji ne može nigde odlazi da bude pripravnik da bi radio za markicu i za naknadu za nezaposlene. Tako da u tom segmentu
nešto treba promeniti, treba podići kvalitet, raditi na specijalizaciji sudija, na... A plašim se da ovim to baš neće se podići. A ono što je to, prosto, jednu stvar se slažem, to probni, onaj mandat, 3 godine da sudija bude pa da ima probni mandat, to je idiotski, to je treba da se izbriše, ali ovo ne znam, znači, plašim se ozbiljno za sudbinu države zbog ovakve odluke, ali... Pravosuđe je doživjelo jedan ozbiljan udarac od koga će se teško oporaviti, posledice toga su, a to onaj famozni reizbor, 2009. Kliču tog zla su posejali neki ministri iz DSS-a misleći da će oni biti u mogućnosti da sprovedu u tom ustavu iz 2006. da će oni biti u mogućnosti da taj reizbor sprovedu i da će oni kao advokati vladati tim pravosuđem. Jednostavno stvoren je jedan antagonizam između tih ljudi koji nisu tada reizabrani i oni koji su reizabrani. Ljudima učinjena ogromna nepravda i posledice toga će se dugo osjećati. Ali kad smo već kod pritisaka na pravosuđe, prosto ljudima kažemo, pošto istraživanja sva pokazuju, vrlo precizno, ključni pritisak na pravosuđe nije od političara, i to svako će vam realno reći, to je uglavnom iz privrede ide pritisak. Znači, što to se ćuti? Ne postoji politički pritisak, gotovo možda negde neki predsednik opštine koji je pozvao negde nekog sudiju, ali to su minorne stvari u odnosu na ovo koliko privreda, tajkuni, razni drugi vrše pritisak, to je nešto deseto. A i da same sudije čak malo, da budemo iskreni, pristaju na saradnju sa takvim. Pa ja ne mogu da govorim o pritisku, pazite, ja sedim u vladi i prisustvujem sednicama vlade i znam o kojim smo mi problemima finansijskim zbog tih takozvanih masovki. Znači, kogod je tužio državu, on je dobio. Mislim, jednom smo prilikom u šali rekli, dozvoli da te moj pas ujede za desnu nogu, a pas lutalica za levu, i tuži vlasnika psa i tuži državu za psa lutalicu i da pratimo kako će se to odvijati, kom brzinom će biti presuđeno protiv države, a kom brzinom protiv privrednika. Znači, pogledajte ovo sa bankama, pa sa vojnim penzijama, pa sa ovom elektrodistribucijom. To sve država plaća. Pa pogledajte sa rušenjem bespravnih objekata, koliko tih predmeta stoji na upravnom sudu i tako dalje. Tako da, to ne bi radilo zavisno pravosuđe. Ne bi zavisno pravosuđe obaralo na trećinu biračkih mesta u Šapcu izbore, koje je pod direktnom kontrolom države, da je ono zavisno, tako da... Za sam kraj, evo, vi privatno, univerzitetska karijera ili politika? I gde ćemo više gledati profesora Đurđevića, a iz druge strane, ide li novi udžbenik, nova knjiga, ostavljate nešto za sebe? Pa bit će i novih knjiga, bit će i novih udžbenika, ali trenutno je prioritet reforme izbornog procesa, znači, da se taj ogroman posao završi, znači, da se okončaju i pregovori na ovom drugom koloseku i da se... Znači, slabije na fakultetu? Za sad slabije na fakultetu. Slabije na fakultetu. Šteta. Mora priznati, velika šteta. Nadam se da će posle izbora to da se malo promeni u korist fakulteta. Red bi bio da malo se vratite u kondiciju i da držite vežbe. Aj, Boga mi, da predajete studentima i da ispitujete. Hvala još jednom na ovom gostovanju. Hvala i tebi, Đuka, drago mi je bilo. Čuli ste, dobro razmislite o svemu i šta da vam kažem, mislim da teške iskušenja idu u mnogim pogledima po našu zemlju. A to šta se traži od nas da usvajamo, ja moram da priznam da je to van svake pameti. I voleo bih da mi ti koji nam traže sve to što bi trebalo kao da usvojimo, da nam kažu da li to u njihovim zemljama ima. Pa ako ima to tamo, nemam problem da mi to primenimo i ovde, ali iskren da budem, s obzirom da poznajem pomalo uporeno zakonodavstvo, to tamo ne postoji. Ali kako god. Kažem još jednom, razmislite o svemu, svako dobro od gospoda i gledamo se neki drugi put. Prijatno.